Da, mislim, ja znam da ga to smeta. Ne znam zašto ga to smeta, pošto, ok, znaj zašto, zato što ja sam se baš ponašao možda ne toliko pristojno, ali nije to bio moj, nije bila to moja namjera, da počnem tamo prozivati i ljudi tu kavezu. Ja sam izgubio glavu. A on kaže, nisam bio na 100%, nisam ovo, nisam treći. To meni smeta iza govori, znaš, digu si čez mene. Pa čovječe, ti bi me tamo zabetonirao i niko ne bi znao za mene. Ja sam se digao pošto sam te pobjedio na način koji sam te pobjedio. Da sam te ja pobjedio džep, direkt, na bodove, niko mi ne bi znao. A na način koji sam pobjedio, pričao, to je priča što sam ja napravio, ne što je on napravio. Tako da ja mogu da kažem sad tu, Tomas Pahović nije napravio ništa za to da imam ja taj hajp. Ja sam mu dao batine i se digao. Ja sam onda nokautirao Žgelju. Ja sam imao muda prozvat Stošića. Ok, izgubio, nema veze, ali prozvat, it, stat Stošiću, izgubit od Stošića, ok? Ja imam sad muda ić na De Castra. To hajp je moj ino defenceja. Tomas Pahović sa ovim hajpom nema ništa. On je čovjek koji od mene dobi batine, ko 82. Onda opet je rekao da sam bio no name prije. Ma dečko, ja sam imao 2010. Kad je imao on na Facebooku 700 prijatelja, 5000, šta može. Ja sam prvi od tog regionalnih boraca, osim Krokopa, imao 5000 pratitelja. Okay? Ja sam punio dvoranu, kad su se svi borili, kad su se... Gledaj, izvinite, sad neću se... Ja se neću dizat sam sebe. Ja to odgovaram njemu. Kad su se tu... Niko se ne bori pred 4000 ljudi. Ja sam svaki event u Tivolju, u UFC, sa mnom, ko main event, svaki event rasprodano. Znači, ja sam bio po televiziji, po medijama, svugdje. 2009. kad sam pobjedio turnir, ja se ujutro probudim Miran Fabian i počnem, dobijem 20 klica sa svih medijskih hiša u Sloveniji i novinara i postanem slovenski Rocky. I od tad do danas sam ja slovenski Rocky u Sloveniji. Hype je isti u Sloveniji. Jedino što je istina, što je ne Tomas Pahović. Tomas Pahović nije napravio ništa, što me je FNC sad jako digo. I zato sam ja zahvalan FNC-ju i Forgiju. Tomo, još jednom kažem, Tomas Pahović u toj priči, u mom hajpu, nema ništa. On je samo dobio batine. I ja za tim stojim 1000%. Ja sam sa njim ok. I nemam ništa protiv njemu. Ja kad ga vidim, uvijek ga pružim ruku. Ima super obitelj. Ima braća, otac, majka. Svi su mi pokazali respekt. Ne da ne. Jedino što ne volim da se priča sad na meni se... se ja na njemu digao, čovječ. Ja sam ga prebio. I ljudi su to vidjeli i me zavolili. To je to. Germanija te vodi na tekmu tvojih snova. Pakiraj kofere i doživi utakmicu svog omiljenog tima. Budi pobjednik, Germanija.